Danas je region ostao bez jedne od svojih najvećih muzičkih legendi. Halid Bešlić, čovek čiji je glas obeležio generacije, preminuo je u 71. godini života u Sarajevu nakon kratke i teške bolesti. Poslednjih meseci vodio je bitku sa ozbiljnim zdravstvenim problemima. Bio je hospitalizovan u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, gde je prebačen na odeljenje onkologije. Iako su lekari davali sve od sebe, Halid je 7. oktobra 2025. godine izgubio borbu za život. Vest o njegovoj smrti potresla je ceo region. Društvene mreže preplavljene su porukama tuge i neverice. Kolege i prijatelji opraštaju se od njega rečima da je otišao glas koji se ne zaboravlja. Rođen je 20. novembra 1953. godine u Knežini kod Sarajeva. Njegove pesme obeležile su decenije. Miljacka, Romanija, Ja bez tebe ne mogu da živim, Prvi poljubac i mnoge druge koje su postale deo narodne kulture. Halid je tokom života preživeo i tešku saobraćajnu nesreću 2009. godine, iz koje je jedva preživeo. Uprkos svemu, nikada nije odustao od muzike, od scene i od publike koja ga je beskrajno volela. Danas se opraštamo od čoveka koji je bio mnogo više od pevača. Bio je simbol naroda, emocije i vremena koje više ne postoji. Njegov glas će zauvek odzvanjati u pesmama, na radiju, u kafanama i u srcima onih koji su odrasli uz njegovu muziku. Počivaj u miru, Halide. Legende ne umiru. One zauvek žive kroz svoje pesme.